U današnjoj emisiji sa mališanima iz predškolske ustanove Pčelica i Sremske Mitrovice tražimo odgovor na pitanje šta je to tužibaba? Misli, smisli. Odgovore će nam dati mališani iz objekta Zvezdica, naselje Kamenjar. Pa da čujemo šta je to smislila dečija mašta. Misli, smisli. Tužibaba je kad neko nešto uradi i neko odmah negde ode da, na primjer, kaže mami, tati ili vaspitačicama ili nekome da je neko nešto uradio. Tužibaba je kad se neko tuži vaspitačici. Kad se neko ljuti. I šta još? Kad se neko svađa sa nekim. Misli, smisli. Kad se neko tuži mami, tati ili vaspitačici. Tužibaba je onaj ko se tuži vaspitačici. Kada neko se stalno tuži mami i tati, kada mu nešto uradi. Misli, smisli. Tužibaba je ko se tuži vaspitačici. Tužibaba je onaj ko se tuži, a kako? Kad se neko tuži. A kako se to tuži? Kad se tuče, kad se svađa. Misli, smisli. To je bilo sve za današnju emisiju. Hvala vam što ste nas gledali. A do sljedećeg puta, mislite, smislite!